Jedan od najznačajnijih World Music festivala u Srbiji, Etnokom, održat će se 14. put 22. i 23. septembra u organizaciji Kulturnog centra Pančeva. O festivalu i nastupima govori nam ovog jutra Nataša Tomić, članica Grupe Vrelo. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobrodošli. Hvala lepo. Naravno, dobro jutro i ostatku ekipe koji su ovde sa nama. Ove godine nastupate prve večeri 14. Etnokom festivala. Je li prvi put u Pančevu? Prvi put u Pančevu, da, jako mi je drago. Čast nam je, pošto ovo 14. po redu, mislim da su oni onako jedni od najizdržljivijih po tom pitanju World Music festivala. Nema njih baš puno u Srbiji, posebno ne da toliko traju i da imaju takvu tradiciju. Tako, jako mi je milo što ćemo, eto, prvi put... Nastupati u Pančevu, dobro, red bi bio. Ceo svet obiđu ste na Pančevu, u Šilog, pa tako. Tako, to ide na poslednjem. Šta će biti na repertuaru? To će biti naš električni program, kako ga mi zovemo. Inače imamo i akustični, koji paralelno radimo sa ovim. I malo nešto energičnije. Nadam se da će se publici da opasti. A sigurno, mlađi pogotovo, u svakom slučaju. Šta ima novo kod vas? Jel planirate neku domaću turneju, to je prvo da ne bude gradova koji Pančevo, tu su u blizini, a niste obišli. Nažalost, ne. Odmah posle Pančeva sutradan idemo u Rumuniju, tamo je neki takođe dobar festival, Tur Severin, i zatim odmah nakon toga idemo u Rijeku, tako da opet nije Srbija, ali nema veze. Dobro. Mi smo srećni da radimo, pa kako god. Biće vremena i za to. Šta ćemo čuti ovog jutra? Ovog jutra ćemo čuti pesmu Oči moje, nešto laganije, onako za buđenje. Za buđenje, a onda lepo Pančevo, prvo veče, otvaranje festivala, Grupa Vrelo. Hvala lepo. Hvala vama. Izvolite. Hvala. Visoka garava.